Posle važne pobede 3 boda na gostovanju starim Banovcima, Rumljani sutra dočekuju ekipu iz Kule. Jedan od boljih pojedinaca u dosadašnjem delu prvenstva očekuje lavovsku borbu, ali pominje i prednost domaćeg terena. Očekujem da u ovoj narednoj utakmici, naravno, pošto igramo na domaćem terenu, osvojimo 3 boda. Ekipa Kule, naravno, nije ni malo naivna, pošto oni su prošle sezone bili jedna od boljih ekipa u toj ligi, ali trenutno ja mislim da su oslabljeni, tako da ja mislim da uz pomoć domaćeg terena možemo da osvojimo 3 boda. Šef stručnog štaba Prvomajaca ima samo reči hvale za Kuljane, ali se nada da će njegova ekipa ostati na pobedničkom koloseku. Jedan skup jako iskusnih igrača, sada ih ne nabravim, ima tu igrača koji su igrali dugo, dugo Super ligu. Loši rezultati, došao je smena trenera kod njih, došao je jako dobar trener Peca Kučović, sigurno da će da razrma ekipu za ovaj naredni meč, ali mi, ono što je evidentno, imali smo nekih poteškoća, pogotovo na domaćem terenu. Nadam se već u ovom kolu da ćemo pre svega popraviti nivo igre kod kuće, što je nam jako važno. Meč u Rumi se igra sutra od 15:30, a rumski 1. maj posle ove utakmice gostuje u Subotici ekipi Bačke 1901.